Iako su zdrave namirnice svakom od nas na dohvat ruke, sve smo skloniji nepravilnoj ishrani, pokazuje statistika. Podaci svedoče i o povećanju gojaznih i prekomerno uhranjenih ljudi u svetu. Poslednjih decenija promenio se i način ishrane, što je posledica, između ostalog, urbanizacije i globalizacije tržišta hrane. Osnove ishrane savremenog čoveka sigurno su industrijski proizvedena hrana, meso i proizvodi od mesa, gotovi i polugotovi proizvodi, znači oslanjamo se na hranu koja je puna šećera i masti. Sve to naravno ima svoju cenu i mi danas govorimo o pandemiji, ne više o epidemiji, nego o pandemiji gojaznosti, gde u svetu imamo više od 670 miliona gojaznih odraslih ljudi i više od 120 miliona dece koja su gojazna. A da bi se hranili pravilno, trebalo bi se, kaže Vidanovićeva, vratiti iskonskom načinu ishrane. Da se vratimo onoj našoj iskonskoj ishrani koju smo konzumirali, koju su konzumirali naše bake i deke. Znači da se oslonimo na proste namirnice, da nađemo vremena da spremamo obroke kod kuće, da nađemo vremena da imamo tri obroka u toku dana i dve užine, da jedemo dosta voća i povrća, što jeste sada veliki problem jer za to ne nalazimo vremena. Lakše nam je da kupimo čokoladicu ili grickalicu nego da sada peremo, sečemo jabuke i da se oko toga. A i iskreno rečeno, ove su druge namirnice koje nisu zdrave, ukusnije. Tu su pojačivači ukusa, boje, one nas prosto teraju da ih jedemo više. A koliko su štetni? Mnogo su štetne jer se drže dosta tih masnoća koje su transmasti, vrlo nepovoljne za naše zdravlje, sadrže dosta soli i sadrže dosta hemikalija koje popravljaju ukus, miris, boju, a koje takođe nisu zdrave za naš organizam. Mesec pravilne ishrane i Svetski dan hrane obeležavaju se od 1945. godine u svetu, kada je osnovana Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu. Kod nas se obeležavaju od 2001. godine.